Sada ćete upoznati jednu veoma zanimljivu porodicu iz Švajcarske. U pitanju je mešoviti brak. Danas se nalazimo u Švajcarskoj, tačnije mestu Dibendorfu, i upoznaćete porodicu Abi. Pored mene je gospođa Milanka Abi i njoj prepuštam da mi predstavi ostale članove porodice. Ovo je moj muž Rože, naš stari sin Daniel, mlađi sin Mihael, a ovo su od naših kumova ćerke Nikolina i Ivana. Ono po čemu je ova porodica zasigurno karakteristična, što je ovaj jedan mešoviti brak, vaš suprug je Švajcarac. Je li tako? I sad ja bi trebala prevodioca, jeli? Ali, govorim ja nemački, ali nema potrebe, gospodin Rože govori perfektno srpski. Je tačno? Točno, da. Dobro, znači možemo da razgovaramo. Hoćete mi objasniti kako ste se upoznali sa vašom suprugom? Tako da otac od njih, Nikolina i Ivana, kad se rodila Ivana, treba da dođe moja žena da čuje djece. I tako smo se upoznali nekde na feštu, na muziku. Od 93. godine smo na braku. Ali jer postoje prepreke kad su mešoviti brakovi, kad su različite religije, jezik i to? Postoji, šta vi mislite? Ne, nemamo nikakvih problema. Da? Zato što se on uklopi u moju sredinu i ja u njegovu, tako da nema nikakvih problema između nas. Uopšte ne osjetimo da je on druge vjere i da sam ja druge vjere. Ide se u školu, jel, i igra se folklor, je li tako? Da. Koliko dugo igraš folklor? 5 godina. Već? Pa ti onda sjajno igraš, sigurna sam. Šta najviše voliš tamo kada odeš u Nikolu Teslu da igraš? Vlaške. Jedna velika naprednost za djecu da znaju i jednu stranu i drugu stranu i jedan jezik i drugi jezik da pričaju, da se mogu da snađu u svakoj državi gdje idu, da znaju vjeru i jednog naroda i drugog naroda, sve. A recite mi, jer je on želeo sam da nauči naš jezik jer ste i vi malo insistirali? On je već znao prije nego što je mene upoznao, ali pored mene je naučio bolje sada. Ja dolazim tačno iz Prnjavora, to je iz Bosni, blizu Banja Luke. Kada ste došli? Došla sam 1990. Da nam malo opišete mesto Dibendorf u kome živite. Kad smo stigli ovdje u Dibendorf prve godine, to je bilo 1992. Tada smo mislili da se vratimo za Vecikon, pošto smo tamo više proveli vremena zajedno. I poslije smo rekli kad su djeca došli da ne planiramo nikada iz Dibendorfa da idemo. Jako je lijepo mjesto, blizu Ciriha. Nije veliki grad, ali je skromno i lijepo. Jeste vi bili u Bosni? Svaka godina idemo. Svake Po godine? 2-3 puta. Godišnje? Uh-huh. Pa vi to više nego ovi naši iz Bosne, jel? Šta ima tamo lepog i zanimljivog? Pa fino, priroda i tako, naroda, ljubosni, gostoprimstvo i tako, lijepo je. A tašta, znate da kod nas mnogi ne vole tašter, volite vi svoje tašte? Može. Može, a? Ja. Može. Pa da znate, su vas naučili, tašta se baš nešto ne voli, ali ako vi treba da je volite. Nije toliko strašno. Nije toliko strašno, da, to su ovi naši preuveličali. Dobro, i kad odete tamo, družite se, pretpostavljam, dođe rodbina. Da, družimo se. Proljeće idemo 2 nedelje, ljeti idemo 3 i čak nekad u jesen idemo 2 nedelje. Kako su Rože prihvatili? Super, voli ga kao sina. Kad ja dođem bez njega sa djecom, žalosni su svi, baš nam nedostaje. Crno mome tati da popije rakicu sa nekim. Znači to u rakija, šnaps, je? Dobar šnaps, dobra šljivovica. Šljivovica. Dobra? Dobro. A šta vam pravi tašta kad stignete, nešto od domaćih specijaliteta? Prase i tako da. U Sloveniji imam brata, u Prnjavoru imam isto brata, najstarijeg. Nas je 5 djece, 2 brata i 3 sestre. 3. sestra, ona je u Srbiji, tačno u Aradac kod Zrenjanina. I najmlađa je u Bosni, blizu Banja Luke. Tako da sam ja jedina što sam ošla najdalje. A otkud ova vaša sestra u Srbiji? Ona se nekako, da kažem, odvojila, vi ovamo za Švajcarsku, ali za Srbiju. Ona se upoznala sa mužem u Sarajevu i tako da je otišla kod njega u Aradac u Dalas. Dobro, kako se ona zove? Miljana. Ovo je moja sestra Miljana. Kao što sam rekla,
živi kod Zrenjanina u Srbiji. Kada je bila poslednji put za Bosnu? Poslednji put je bila prije 6 godina. A hoćete da obradujete vašu sestru Miljanu? Da, kako da. 230 franaka od našeg sponzora Western Uniona i od nas da pošaljete vašoj sestri, da je obradujete i da nešto sebi kupi lepo. Izvolite. Hvala vam puno. Hvala puno. Zahvaljujemo se West Union. Vama isto što ste došli kod nas u dom. I šta mislite, šta će vaša sestra? Zašto će iskoristiti novac? Pa ja mislim da će da putuje do roditelja. Sa tim novcem? Odlično, onda smo To je jedna velika želja. Onda smo stvarno uradili veliku stvar. Da, hvala vam puno i West Union se zahvaljujemo. 230 franaka od Western Uniona koje ćete poslati iz neke od filijala SBB-a ovde u vašoj blizini u okolini Ciriha, a vaša sestra dobit će novac za samo nekoliko minuta od vašeg odlaska na šalter. A da Western Union misli i na one koji šalju novac, donela sam vam formular koji ćete popuniti i dobiti Western Union zlatnu karticu. Zlatnom karticom prilikom svakog slanja novca Western Unionom sakupljate bodove koje kasnije možete zameniti za razne pogodnosti. Poklanjamo vam i 20 poena kao nagradu za učešće u emisiji i plus poene za ovih 230 franaka koje šaljete u Srbiju. Svaki sledeći put kada šaljete novac preko Western Uniona, pokažite svoju zlatnu karticu i dobijate nove poene čime ste bliže pogodnostima kao što su popust na transakciji, kraće čekanje na šalteru i ostalo. Formular je sasvim jednostavan i lagan za popunjavanje, a zlatna Western Union kartica je besplatna i ne košta ništa. Evo izvolite i poklone od Western Uniona da vam se nađe, evo na primjer kad idete na piknik, divna piknik tašna i još svašta nešto vidjet ćete unutra za celu porodicu. Hvala vam. Kada vam vaši najdraži pošalju novac, znate da vam u stvari šalju mnogo više od toga. Western Union. Brzi, pouzdan transfer novca širom sveta. Ovako izgleda Western Union kartica koju će dobiti gospodin Abi Rože i koju svi možete dobiti popunjavanjem jednostavnog formulara na zastupničkim lokacijama u Švajcarskoj, između ostalih na svim SBB lokacijama. Bilo malo sada neobično pred kamerama, joj? Malo na početak, ali nije ništa strašno. Vi ste jako prijatni, drago nam je što ste došli kod nas. A i vi ste često medijski bili, da kažemo, propraćeni, je li tako gospodine? Vi u svim novinama, na svim televizijama? Pa u Vesnima smo bili tako 2-3 puta. Dobro. Evo sam i na televiziji. I sam na televiziji, da. Odlično. Nadam se da vam je stvarno bilo prijatno sa nama. Da se pozdravim i sa ostalim gledalcima. Dragi moji, sledeće nedelje iz nekog novog grada i neko novi će obradovati svoje najmilije, naravno, preko Western Uniona. Western Union je brz i pouzdan način slanja novca širom sveta. Videli ste sami, uvek u pravo vreme mi posvetimo vas, a vi pošaljete svojim najmilijima novac, naravno preko Western Uniona u emisiji Dijaspora uživo.